Prijatelj emisije Defrinol Forte ublažava simptome prehlade i gripa. U večerašnjoj epizodi gledat ćete: Naša mlada će biti buduća estradna zvezda. Prazna postelja i noći bez sna. Pevanjem se bavim od malih nogu, volim da se slikam, da se snimam. A mladoženja, pravi atleta. Bavim se spasilaštvom, radim kao spasilac, obožavam da letim na motornim zmajem. Izgleda da danas ni samo lepota nije dovoljna da pronađete pravog partnera. Što veće, to bolje. Dobro. Dobrodošlicu će vam i ovog puta poželjeti naša Milica Kon. Dobrodošli u novu epizodu vaše omiljene emisije Brak na neviđeno. Ovog četvrtka spajat ćemo jednu prelepu manekinku, koja je takođe i pevačica, sa jednim beogradskim momkom plavih očiju. Ostanite uz nas. Naša večerašnja mlada dolazi nam sa zapada Srbije, mada je poreklom iz Republike Srpske. Dolazim iz Loznice, zovem se Ivana Gajić, imam 25 godina, radim u Telekomu. Halo, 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 srce ću ti dati. Nisam se udavala, nemam decu, mada sanjam jednog dana da imam veliku porodicu. Prazna postelja i noći bez sna. Pevanjem se bavim od malih nogu, volim kameru, nadam se da voli kamera mene, volim da se slikam, da se snimam. Radim novu pesmu, to jest moju prvu pesmu, pa vidjet ćemo kako će to da prođe. Ja se nadam najboljem. Ivana je neko ko se bavi muzikom, neko ko je u potpunosti angažovan od jutra do mraka. Taj neko mora dobro da trči za nje. Da li si dovoljno ja? Na prvu loptu možda delujem kao hladna osoba, ali zapravo u dubini duše smatram da znam, da volim. Kada sam sa nekim u vezi, dajem se maksimalno. Nikad u životu mi se nije desilo to da budem sa dečkom koji ima devojku ili, ne daj Bože, suprugu. Nađite joj po mogućnosti neko ko je minimalno 1,92, 1,93, 1,94, 1,95. Do sad što sam birala, ispostavilo se da sam izabrala pogrešno, pa evo da prepustim, da drugi biraju mesto mene. E pa, i jesmo joj izabrali jednog kršnog Beograđanina, i visokog, i u visokoj fizičkoj spremi. Ćao, zovem se Mladen Lupulov, ja sam iz Beograda, imam 35 godina. Bavim se spasilaštvom, radim kao spasilac na bazenima, jezerima, moru. Dosta vremena provodim u akvaparku. Spasi me od svega i pomozi da zaboravim njega. Imam više hobija, vožnje bicikle, na primjer. Obožavam da letim motornim zmajem, radim sa računarima. Ja sam jako zatvorena osoba. Retko ko može vidjeti na mome licu moje psihičko stanje ili neko nezadovoljstvo. Krijem to nešto u sebi. Inače sam emotivna osoba. Da li još uvek sakrivaš srce svoje? Ja se retko zaljubim. Moguće je da nisam naišao na pravu osobu. Šta znam, vidjet ćemo. Sve je otvoreno. Karte su otvorene, pa ćemo vidjeti. Naravno, interesovalo nas je sve o njihovim prošlim ljubavnim iskustvima i zašto su sada sami. Ja sam imala, znači, jednu vezu od 4 godine, jednu vezu od 2 godine. Zašto sam se razišla sa tim momcima? Jednostavno, došlo je do prezasićenja ljubavi. Značajnija mi je bila ta prva veza od 4 godine, znači od moje 18. do 22. godine. Šta više, sa tim muškarcem sam i dan danas u sasvim korektnom odnosu. Kao drugari, poštujemo se, cenimo se. Sa drugim dečkom nemam nikakav odnos, nismo u komunikaciji, tako da
bilo, prošlo, završilo se. Mislim da su za jedan zdrav odnos između muškarca i žene dosta važne te sitnice, znači sitni znaci pažnje. Ne mora to ništa da bude wow. Poverenje, obzirom da sam ja stalno na putu, stalno preokupirana obavezama, dosta radim, dosta provodim vremena na poslu, najmanje sam kući i smatram da meni bi odgovarao muškarac koji može da isprati te moje obaveze. Nisam se nikada ženio. Ovo će biti moje prvo vjenčanje. Nisam još uvijek sreo ženu koja mi skroz odgovara. 2010. sam otprilike tako nešto, avgust, na jednom letovanju upoznao jednu jako lepu, zgodnu devojku. Mogu da kažem da je to jedna od mojih većih ljubavi, ali i razočarenje. Pa kako se zove ta devojka je, mogu reći, nestala iz mog života. Ne znam ništa više o njoj. Znam samo da živi u Italiji. Ranije se bavila modelingom. Bila je i manekenka. Bila je na izboru za Miss Srbije i Crne Gore, tu je, ja mislim, uzela neko prvo mesto, nešto tako. Mlada je u međuvremenu promenila i boju kose. Možda će prema toj boji usklađivati i venčanicu. Sada ćemo da vidimo. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, Milice. Ja sam Ivana. Drago mi je. Dođi ovde pored cveća. Kako si, Ivana? Odlično, hvala na pitanju. Ništa, ja sam došla da me udaš. Imaš veliko očekivanje. Pa znaš kako, ne baš, ali došla sam da se igramo pre svega, da se družimo, pa ako mi se i mladoženja dopadne, to je dodatni plus. Ti si vrlo visoka, to mislim da smo svi sad primetili. Jel pronalaziš tako visoke momke ili jel imaš taj neki kriterijum da mora da bude... Ispod 190 nikako. Nikako? Nikako. Ako ste tu negdje, pa dobro, 190 skoro. Znaš kako, ja volim da nosim štikle, tako da... Znači neki košarkaš mora da bude. Otprilike, da. Nisi se udavala, ti si mlada. Tako. Si probala nekad venčanice? Nikad, evo, došla sam tu prvi put. Da li si zamišljala šta bi želela? Pa otprilike onako neka kao sirena. Uz telo? Uz telo, sa krunicom, veo. Ništa manje. To je to. Ajmo onda. Ništa? Ajmo odmah da nađemo nešto lepo. Znači nikakve ove... Rinoline. Dogovor. Sija, sija, sija grad, čak i da sam htjela, za mene bih ti odolela, da tebi sija samo sad. Voleo bi da to bude neka zanimljiva osoba. U smislu da nađemo neke zajedničke teme za razgovor. Ajmo, jel može? Može. Nešto si ovdje uvatila. A, tako hoćeš. E kako su se namazana si, znaš da... Čekaj. Malo mi zapinje da... Samo uvatila si ovdje da ne mogu da gvirim. Kako će se čini? Meni se baš sviđa. Ne pa malo mi je uska, ne mogu da... Tebi je to usko? Da. Ne, super. Da. Ma lepa dobro, je, ali lepa. Probala bih još jednu. Znaš što ovaj, si tetovirana. U ovoj ne mogu igrati kolo. Kolo? Ajde, okreni se da vidimo te tetovaže. Šta je ovo? Anđeo. Anđeo. Imaš i ovdje tetovaž? Da. Bože, čekaj da imam. Šta ovdje piše? Samo rep i nađu rep. Aha, a ovo je ova crna to je simbolika neka, da. Jesi u sekti? Ne. Ne, a ovo? Da. A, vidim. Lice i... I drugo. Profil. Vidi stvarno. A, seks. Kapira. Dok ja ukopčam, dok nije, ja vidim. Nije, poljubce. Romantika. Da. Pa to po vratu. Koliko ti te to važa? To sad, ovo što sad ja vidim, a ovo što ne vidim? Pa 9-10. 9-10. Ali to je, kažu kad kreniš da se tetovariš, ne može čovjek da se zaustavi. Ja sam svoju prvu tetovažu uradila sa 17 godina. Morala sam da slažem da sam punoletna. I? Koja je to bila? Ovdje imam jednu veliku ružu. Opet ruža? Volim sveće, da. Jesu li tvoji momci dosadašnji bili ljubomorni? Na šta? Pa generalno na tvoj izgled, na tvoju profesiju, ti si pevačica. Pa znaš kako, ja sam tražila uvijek nekoga kome to može da odgovara, ali uglavnom su se slabo snalazili po pitanju toga.
Je li teško muškarcima da prihvate taj poziv? Pa u početku navodno nije, međutim posle počinje ljubomorisanje. Odmah ćemo mi ovog mladoženju da priupitamo da li on voli pevačice. To ti ga pitaj, odmah, kaži ja sam pevačica, nek ti bude menadžer, to je sad moderno, to tako ide. Ima menadžera. Ne mogu da dješem, znaš kako, ja bih da mi probam odmah tu drugu. Ajde, ja se zapričala, ajde, nemoj ti, glavno mi je da ti danas dišeš, da. Znači ako to posle. Kod žene mi je najvažnije da zna dobro da kuva, da poštuje roditelje. I sad pogledajte koga smo sreli u najboljem salonu venčanice. Selmu Bajrami. Bajrami, da. Bajrami. Svi teško izgovaraju, da. Prezme. Selma je dovoljno, nema da se svi znaju. Da. Tvoja pesma je ono, kako telo Selma ima. Da. Pa snimi sad ovo, snimi ovo, okreni se, pa da. Jel znaš koja je ovo emisija? Brak na neviđeno. Da. Brak na neviđeno, da. A ja sam dobila dojavu da ti nisi udata. Nisam udata. Hvala Bogu. Ali sad ćemo mi da spremamo se, spremamo se. Čekaj, a što si onda došla da se oblačiš u... Pa, zato što moja prijateljica ima najbolje haljine svečane. Između ostalog, posudila mi je haljinu za snimanje, za novi spot za pjesmu Lažni gospodin, koju mi je radio Dejan Miličević u Beču. U Luksemburg htjeli smo sve da bude bajkovite, onda se tako uklopilo to sve u ovu priču. Ima dečko? Nemam dečka. Hoćeš da te udamo? Pa, mislim da je bilo vrijeme. Pa, stvarno. Pogledaj našu mladu. Pogledaj ovu lepoticu. Wow. Mislim da ti ona treba za spot. Kao manekenka. Da, naravno. Moramo pa, odrežirati. Da režiramo da ona juri tog lažnog gospodi, da onda ti nju hvataš. Da. Samo da ne bude lažni gospodi, da bude ono pravi. Nemojte molim samo da simbolika. U svakom slučaju želim puno sreće. Nadam se da će sve biti kako treba. Želim kao što da blistate kao što sad blistate. E tako. Šta ti misliš, kakav je tvoj predosećaj? Da li će ovaj večeras biti to? Da li će se ona njemu svidjeti? Ona? Da. Pa ako mu se ne svidi odmah, znači, draga, nećemo ti drugog odmah, isto se kako da mu se ne svidi? Naravno da će se svidjeti, prelijepa djevojka, zašto ne? Ništa, eto, ako možeš ime, nađi nekoga da se udam, konačno je 5-6 godina hoćeš je prošlo. Hoćeš Bosanca, šta hoćeš? Ja ne biram. Više ne biram. Malo se šalimo, nije na odmet. Želim vam puno sreće u daljem radu, želim puno sreće u budućem životu. Eto. Uzimamo Selmin profil i tražimo mladoženje. I cijela kad pripadam, i šina ne ispada. Mnogo mi je drago što je ona danas tu sa nama. Možda je to neki znak. Nikad se ne zna, vidjet ću. Možda mi donese sreću. Jel može? Može. I kako se... zakopčala se. To je to. To je to. Čim si ti stavila krunu i veo, to je, znači ja to je to. Ja se definitivno udajem, pa sad mladoženjam kakav god. Naći ćemo nekog tako, pokupit ćemo ga s ulice. Može. To je to. Jel to to? To je to. A kako ti to tako? Pa ja to na keca. Kad on večeras dođe? On kad dođe večeras, ako mi se svidi na prvi pogled, to je to. Ako mi se ne svidi na prvi pogled, neće mi se ni dopasti. Znači ono kako prije kažem, izlazite malo zajedno, vremenom ćeš ga zavoleti, toga kod mene nema. Nema. Ti ga vidiš i to je to. Padaš prorade. Kako. Ne mogu da kažem emocije, ne mogu emocije odmah da prorade, ali... neka hemija, nešto. Ti fenomenalno, mislim, a sad ne znam kako se ti osjećaš, sve tri su ti prelepe. Šta si odlučila? Ova. Da. I krunica. Pitaj ga da li je ljubomoran, da li će te prati na nastupima. Dobro. Kreni spremaš pitanje. Ne mora da me prati. To guši. Samo da te pusti. Da pusti da ja idem, eto. Pa kad se vratim, vratim. Ako može da prihvati to, super, ako ne može, onda idem u sljedeću emisiju. Tražimo dalje dok ne nađemo nekoga. Ima još jedna emisija, Razvod za 7 dana, tako da, nov projekat. Dopala mi se druga venčanica, međutim nije to baš moj fazon. Nekako mi je onako nežna. Za mene nešto malo grublje. Izvolite vaše venčanice. Hvala vam. Venčanica Dar. Hvala. I srećno. Hvala. Hvala. Ćao, hvala. Javljamo kako smo prošle. Važi, prijatno. Sada je vreme da i mladoženju udesimo i dobijemo idealan par, barem po našim kriterijumima. Mlađo, ti si nama danas mladoženja.
Ima li uzbuđenje? Da. Ima. Ima. Naravno. Dobar dan, izvolite. Ovo je naš današnji mladoženja. Ja sam mladen. Irena, drago mi je. Vidi kako je pun života, sav je kao zapeta puška. Raduj se malo. Raduj se, ženi se. Malo je napet, da, vidi se, ali nemoj se bojiš ništa, sve će biti u redu. Ovo je nešto novo, pošto si ovako momak zgodan, lep, mislim. Glumački tip. Da, ličiš na nekog glumca. Šta ti kaže? John Travolta, ne? Tako nešto. Andrija Milošević. E, moguće Andrija Milošević, da. Ovo je nešto novo stiglo, pa da probamo. Pepito. Kombinacija Pepito, karirani dezen. Ajde da probamo. Slim fit, može? Poslušaj. Ajde, nemam neki određen tip muškarca da kaže mora da bude plav, mora da bude crn. Smatram da izgled nije presudan. Op! Naučila sam, stojim od sad do s ove strane. Neće mene više ova vrata u glavu udarati. Obično mladoženje izađu, znaš onaj rad nogom. E pa ja ne znam. Prvi put sam mladoženje. Ti si baš fino izašao, kao gospodin čovek. Boga mi je lepo, si ti rekla on može sve da iznese. Da, kao glumac. Može da mu glava gore. A je li ide na ovaj model neka leptir maša ili kravata ili ništa? Može leptir maša. Ali lepo i ovako izgleda. Vidi kako je. Malo pantalone, kajš. Ti si malo preplanuo, si skoro došao s mora. Pa nisam, bio sam pre jedno 3 meseca na moru. Drži ti se ta boja. Ja se odmah isperem. Bio sam dosta na beogradskim plažama. Super, jel ti? Ne moraš da kopčeš, imaš prsluk, nema potrebe da kopčeš. A šta bi ti rekla, kakve cipele da izaberemo? Crne. Crne, dobro. Crne, da. Jer uvek tamo odemo na cipele i ne znamo šta da uzmemo. Onda ja predlažem neke ljubičaste crvene, onda se oni otimaju, neće, znaš. Samo se ispravi. Pod broj jedan da bude dobar, da bude iskren, da bude veran. To je to. Jednostavno da nam se energije poklope. A kakve devojke ti voliš? Malo tamo kreni, samo da te ja namistim. Lepe, zgodne, pametne. Jel voliš domaćice ili voliš da devojka radi? Naravno, i domaćice i da radi, znači volim sve. Komplet. Voliš da radi ono 9 do 5, ima regularno neko radno vreme ili može da bude i noćni rad? Tipa da bude vlasnica diskoteke ili nekog noćnog kluba ili igračica i tako. Pa, nisam o tome razmišljao, vidiš. To ti je strava, još ako igra u kućinke. Ako je vlasnica nekog noćnog kluba, to je super baš. Da. Mogao bi da... A manekenke? Manekenke... Što da ne, mislim... Koliko si ti visok? Sve zavisi. Ja sam visok, 1,83 m. Kao iz nekog filma, dobro ti stoji odelo. A kravatu ti prvi put nisam jutro svezala. Evo, izvoli, od modne kuće diktat, odelo, želim ti puno sreće. Hvala i ja vama, želim puno sreće. Nadam se da ćemo se vidjeti opet. Sreće mu neće biti potrebna. Kad budeš vidjela epizodu, shvatit ćeš zašto. Doviđenja. Jedva čekam. Doviđenja, prijatno. I večeras je dama dobila prednost da izabere burme. Da vidimo šta će Ivana odlučiti. Dobar dan. Ćao. Pogledaj ovu manekenku. Nije ti dobro. Noge do ovde. Ovo je, mlada, još se nisi udala, ne? Ne. A samo da te podsjetim, ti si oženjen. Sad ću da ti ženu zovem. Ja se udajem. Ona se udaje. Nije vajem problema. Jesi celi bijelo ili žuto zlato? Možda kombinacija neka bijelo-žuto. Kombinacija bijelo-žuto, dobro. Onako da je bogato, da ima dosta cirkončića. Evo kako je skromna. Dobro. Šta veće, to bolje. Dobro. Prste. Dobro. Ove burme koje su od belog zlata, koje su u beloj boji, mogu da se rade u žutoj. Ove mi se dopada. Da, znači može da bude ova dole, na primjer. Ovo su iz dve urađene, pa može da bude ova dole kao žuta, a ova gorena bude bela. Broj kamenčića može da bude više, manje, šta god. Evo, probaj. Da. Te tetovaže nešto znači? I ove mi je lepo. Ne. Voli da se šara. Čekaj, pokaži mu onu na nozi. Marionetu? Znaš što moraš malo da se sagneš. Čekaj, dok ne da vuči, ovo kreće odavde. Da, vraćaj. Ovaj mi je lep. Mislim da se ti da sigurno. Vidiš.
Ali je malo... A ne, hoću ti kažem da može, naprimjer, vidiš kako se rade, naprimjer, neki uzimaju te segmentne burme iz par burmi. Da, da. Eto. Naprimjer, taj fazon, pa ti sad možeš da složiš... E, tako nešto. Bukavno. Eto. Naprimjer, vidiš ovako. Kad Miki to iskombinuje... Tako bude jedan verednički jedan ovaj, kao burme i to je to. Ovako može. Znači tako. Da. Trste za trste zlačane, čerdan za grudi mlađane. Došlo je vreme da mladence odvedemo i u prodavnicu obuće Metro, gde će izabrati cipele po želji. E, dobro, i kum nam se pridružio. Kum je stigao. Baš mi se sviđa što imaš muško kuma. Pa da. Eto ovako stajliš. Ko te oblačio? Pa kumi. Ajde da probam te naoče, mnogo mi se sviđa. Ja sam izabrala garderob. Ti si stilista. Da, me pomogla u odabiru. Kako mi stoje? Treba će mi samo čarapica. Ja sam uvek spremna. Hvala. Sad nisu baš ovaj. Čak i iz druge. Možda će mi trebati čak i broj manje. Lako je tebi, ti si na vreme. Super. Dobro, s obzirom da... Da, možeš ti da šeteš. Mi smo sad ograničeni zbog tvoje visine, znači. Da, pa što to je super za, za venčanje. Pa ništa, onda ćemo ovo. Uzmi to. Dođi kada niko ne bi, dođi kad je sve o tebi. Odmah iza mlade svratio je i mladoženja i poslušao savet iz butika Diktat da uzme crne cipele. Jesi li ti nekad pravio ajvar? Nisam. Zimnicu? Zimnicu isto nisam. A si donosio mami onaj kamen za kupus ili razumeš li si radio nešto? Možda jesam, ali ne sećam se. Znači, a po kući li znaš nešto da radiš? Znam, da. Naravno, sve poslove kuće ne znam da radim. Gumicu na Slavini. Da. Odlično. Nikog nije u tebi cveta. Nakon kupovine mladoženja se uputio u hotel, a mlada je tada već uveliko bila na sređivanju frizure i šminke. I ova je noć, o svaka prenje. Dođi kada niko ne bi, dođi kad je sve o tebi, dođi kada svako beži, dođi kada... Užurbane pripreme smo priveli kraju. U jednom danu ispunili smo sve zadatke. Ostao nam je samo još onaj najvažniji. Ne znam da li ćemo uspeti. Prvi put je sa Milicom u hotel Majdan pristigao mladoženja i smestio se u svoj apartman. Čekate, tvoja soba. Super. 204. 204, dobro. Ajde, da li zgodi liftom ili... Pa prošetaj malo da vidimo tvoju zgodnu figuru. Laži. A nakon što se i Milica presvukla, krenula je u obilazak mladenaca. Prvo će svratiti kod pevačice Ivane i njenog kuma. Gde si Milica? To je taj rad, bravo! Kako naše devojke to sređuju. Kume? Kume! Da. Milica, drago mi je. Drago. Kakav si bre. Si ga ti stylingovala? Sve, i da. Sve. Ona mi je pomogla. A ja ću njoj da pomognem. Da obučem učanicu. Da li da, da li ne. Ja sam napisala jedno pismo za mog, možda budućeg mladoženja. Pismo? E, pismo, da. Ako ispunjava ove uslove koje sam ja navela u pismu, to je to. Ako ne ispunjava neki uslov? Pa onda ćemo ovo pismo da poklonimo nekom drugom. Čekaj, da vidim ja koliko tih prohteva i zahteva imam. Možda samo deluje tako, krupnija su slova. Pa pogledaj ti koliko si se... Pa ko će ovo da čita i kada? Pa on.
A da li uopšte postoji ljubav ako postoje uslovi? Pa ja mislim da da. Mora da posjeduje te neke osobine koje sam ja navela tu, inače... Čekaj, a da li ti posjeduješ sve ove osobine koje ovako, si... ja sam kroz to pismo zapravo pisala sebe. E, pa to, dobro. Ovo je tačno. I ovo si, dobro. Ima i nešto seksa. Nakon. Jao, moja omiljena tema. Idem da mu dam, da pročitam. Došla sam do zanimljivog dela. Ništa, ja mogu da oblačim venčanicu. Obavezno. Ajde. Kume. Kume, u akciju. Prioni na posao. Aži. Ovo još nismo imali. Pisma i uslovi. Wow, kako si se našminkao. Uvek se divi mladama kao kako su lepe frizirane. Red je i tebe da pohvali. Hvala ti, hvala ti. Hajde, izvoli, izvoli u svoju sobu, u svoju kuću. Imao je dobar savjet od kuma. O, kume! Kume, već iskusan, poštovanje. Jesi dobro? Lezi ti, odmaraj. Dođi ti ovde, ovde ti je lepa pozadina. Ovako se najveći YouTube zvezde snimaju na belom zidu. Mislim, tako da i ja ću da tako poziram u ovoj lepoj haljini. Ovo nije keš, nemoj da misliš da ti ovo kao koverta za svadbu. Ja postavljam da je neko pismo. Jeste. A ja pošto nisam mica diskrecija, ja sam ga već pročitala, to ti tvoja buduća žena šalje. Dobro. Pa da čitaš. Vidi da li se osjeća parfem. Pa dobro, evo sad ćemo da ga popravimo. Dobro, ovo ću ja pročitati i posle. Ali gledaj da ti ja pomognem, gledaj, pošto sam ja već upućena u materiju. Ti si zgodan i visok, vidi, ti si zgodan i visok. Dobro. Ispunjavaš. Ovo, pa... nje, to, ovo je pismo njenih uslova u suštini. Pametan si. Ne znam. Vredan si, duhovit. Da li se briješ ispod pazuha? Da. Da. Daj da proverim, da vidim kako... Ali možda sad nisam, ne znam ovaj kako se zove... Ali moraš to redovno, vidiš, ovdje piše da redovno. To redovno radiš. Možda da. Sam skratio, ali... I tuširaš se redovno, dobro. Kume, si li ti oženjen? Ja sam slobodan. Uuu, eto novog kandidata. Ja sam bio u tim vodama, video sam kako je to i... I rešio si da se ponovo... Izvukao sam se na vreme. Izvukao si živu glavu. Pa šta ti bi da njega pustiš? Nisam ga još pustio, ja ću da utičem na njega do... Uzeo sam neke... Uzmi ovo da čitaš. Uzeo sam neke savete. Zanimljiv. Šta te mudriji i stariji gospodin? Pa, ovaj, kako se zove, uglavnom... Gledaj majku, biraj čerku. A ne, gde ćeš ti sa njenu majku da vidiš? Pa dobro, tako me posavetuo. To je jedan od... Može sve, ovaj. Ljubav, deca, sve je to lepo, ali to brzo izvetri u etar. Zato ništa ne potpisuj, to ti je moj savjet. Sve ostalo može, ali ništa ne potpisuj. Šta da pravi decu, a da ne potpisuje? Tako je. A zašto? Zato što to sa sobom nosi mnoge tegobe, mnoge... Konsekvence. Tako je. Imaćeš probleme kasnije. A što ti to njemu nisi sve rekao pre nego što je on došao? Ja mu pričam, ali on meni ne veruje. Ajde ti pročitaj te sve uslove, pa ako se tu pronađeš, siđi. Važi ovaj... Ima i seksa. To, taj deo će ti biti zanimljiv. Kreni ti da čitaš. Biće vrlo uzbudljivo. Daj kumu isto da čita. Dragi budući mužu, često razmišljam o tebi iako se nikad nismo sreli. Volio bih da si upravo onakav kakvog te zamišljam. I posljednji uslov, a to treba da bude na prvom mestu, voliš me. Treba da je voliš, to se podrazumeva. Bezuslovno. Govoriš mi to stalno, pokazuješ mi to na hiljade načina. Romantična si kad treba, razumeš me i slušaš. Ne gledaš u mobilni dok ti pričam o pregledu kod ginekologa. Voliš moju porodicu, posebno njenu majku. Kao što rekao, s ljubavlju, tvoja buduća žena. Da. Batali, ajmo negde na ćevape, na piće, splav neke, od ovoga nema ništa. Misliš? Sudeći po prognozama iz muške sobe, matičarka je bespotrebno pristigla. No nisu momci još videli kako izgleda naša večerašnja mlada. Imaće kad i da se predomišljaju. Jeste li proučili to pismo? Koje uslove ti ne ispunjavaš? Pa većinu ne ispunjavam, ali moram da pitam kuma da li on zna tačno šta ne ispunjava. A ti kako, situacija uopšte nije jednostavna. Mi smo pismo više puta analizirali. A jel? I do kog zaključka ste došli? Došli smo do zaključka da ona traži previše, da neki uslovi nisu realni. Posebno... Na primjer? Pa, na primjer, da poštuješ njene roditelje više nego oni tebe. Tako smo mi to shvatili, posebno taštu sa njom. Samo kratki odgovori, nemoj to mnogo da ju ubacuješ u vaš život. A drugo,
razmisli još jednom, bolje možda za početak vanbračna zajednica nego brak i to. Da. Pa pretpostavljam da nećemo živjeti sa njenim roditeljima, pa neće to biti problem neki veliki. To nikako da živiš sa njima. A ona higijena i to? Pa tu je dobro prošlo. Tu je dobro prošlo? Da. Dobro. A da li ti imaš uslove za nju? I koji bi to bili? Ja nemam pojma, stvarno. Nemam nikakvih uslova. Ne očekujem ništa specijalno, ništa kako bude, bit će i to je to. Dobro. Vreme će pokazati. Vreme će pokazati svoje. Idem ja po mladu. Ti gledaj ovaj divni buket i nemoj da se okrećeš. Da ne bi slučajno... I da se ne pomera. Da se ne pomeraš. Ajde. I ti kume, nemoj da ga viriš, ni ti ne treba da je vidiš. Može, ajde. I evo je naša mlada u punom sjaju. Buduća velika estradna zvezda u premijernom pojavljivanju. To će posle ove emisije da pršte pozivi za nastupima. Ali prvo da je udamo. Jo, kume, kako si se iscepao, pa vidi sve do gaća. Pa što da radim? A, dobro. Svadba je jedno. Ja, tako je. Mlada dobro krije tremu koja ju je obuzela, pa čak i ne stiže da priupita Milicu kako je reagovao mladoženja kada je pročitao pismo. Ali Milica će sama da joj kaže. Ne shvataš šta si ti njemu uradila sa onim pismom. Ne znam šta. Pa to je bilo čitanje, pa analiziranje, pa šta je ona meni htjela da kaže, pa da sam ja prljav, pa da li se kupam, pa da li ću da se brijem, pa da se depiliram toplim voskom, hladnim voskom, epilatorom, depilatorom ili trajnom epilacijom. Znaći ćemo se. Znači, samo ga zanima kako da ukloni dlake. Meni se čini da ti imaš ozbiljnu tremu. Milice, 2 sata čekam da siđem iz sobe. 2 sata čekam da se udam. Da, u početku nisam imala tremu, međutim kako vreme prolazi, ono, počinju ruke da se tresu, dlanovi, reko kume, daj, uteši me, kaže, bit će sve u redu. Kum je zaspao. Kum je zaspao. Odremao malo. Idem na tajna vrata i čekam te kod matičarke. Dobro, a kad ja da uđem? Za 10 sekundi. Za 10 sekundi, ja. Da. Broj, kume, ti broj ona da mi se ne zabroji. Vreme kreće sad. Sad. Iako su šanse na izgled male, nešto nam govori da će narasti kada se ugledaju i pored silnih uslova koji ih dele i koja mladoženja ne ispunjava kod mlade, počevši od visine pa sve do higijene brijanja ispod miške. Malo vremena nas deli od njihovog upoznavanja. Šta se dogodilo? Saznaćete u nastavku emisije Brak na neviđeno. U prvom delu emisije gledali ste. Pevanjem se bavim od malih nogu, volim da se slikam, da se snimam. Bavim se spasilaštvom, radim kao spasilac. Obožavam da letim na motornim zmajem. Što već, to bolje. Dobro. A sada je došao trenutak odluke kada će se mladenci prvi put upoznati i dobiti priliku da u 5 minuta odluče da li će stupiti u brak na neviđeno. Prognoze nisu najbolje, ali se nadamo da će njihov obostrano dobar fizički izgled preovladati i da će mladenci prepoznati ljubav na prvi pogled. Vrata se otvaraju i sada je taj moment. Ćao, ja sam Mladen. Ivana. Drago mi. Također. Moj kum. Ja sam kum. Ivana. To je moj kum. Ćao, Mladen. Miki, drago mi. Zdravo, Miki, milo. Miki. Mladen je svaki čast. Prvi utisak je korektan. Lepa devojka. Prvo sam primetila plave oči. Tamna kosa, plave oči, onako simpatičan dečko, skoro sladak. Odakle si? Iz Beograda, ti? Loznica. Loznica, a, lepa. Pročitao sam tvoje pismo. Dobro. Vrlo je temeljno i dobro. Obilno neke... Ne slažeš se sa nekim, mislim, nisu zahtevi, ali... Pa ne, u suštini je sve okej. Ne znam da li sam tebe opisala kroz to pismo ili ne? Pa možda nešto malo. Delimično. Delimično, da.
suviše detaljno. Jeste. Evo i kum je pročitao, pa... Da, nisam ja kumu poslala pismo. Pa smo zajedno... Pa mi mnoge stvari delimo zajedno, tako da smo i to pismo podelili. Nadam se da žene ne delite. To ne. Lepo izgleda, fina devojka, što se tiče estetike. Pa ne znam, možeš li ispuniti to što sam ja tamo navela? Pa sve zahteve, pretpostavljam da... Nisu to zahtevi. Nisu zahtevi, to su uslovi. Ne, nisu ni uslovi. Zapravo napisala sam ako si to... Kako sam te ja opisala kroz to pismo, onda... Pa ništa, ja mogu da se potrudim da to, a vidjet ćemo, vreme će pokazati da li ću ja to uspjeti da ispunim ili ne. Dobro, sad mi reci nešto o sebi. Pa ne znam, šta ti kažem, eto... Koliko imaš godina? Imam 35 godina. Znači 10 godina si starija od mene. Pa da. Omiljena boja, broj cipela i tako to. Ne, čime se baviš? Pa ne znam šta da ti kažem, radim svašta nešto. Eto, radio sam par godina u osiguranju, radim sada u zadnje vrijeme kao spasilac najviše. To ti je hobi? Pa, posao, hobi, tako nešto. To je sezonski posao, koliko se ja razumem. Jeste spašao? Pa ja radim i... Pa ja znam da plivam. Stvarno? Da. Radim zimi, znaš, i zimi radim u nekim zatvorenim bazenima i tako. Ti? Radim u Telekom. U Telekomu? Da, lepo. Kako to da u Loznici u Telekomu nema dobrih frajera za tako jednu devojku kao što si ti? Možda je problem do devojke, ne do frajera. Nisam ja rekla da nema frajera. Aha. Naprotiv ima... Međutim, očigledno da niko ne može da ispuni ono sa pisma što sam ja napisala. Možda su uslovi nerealni, pa nisu. Ja sam sebe opisala kroz to pismo. Zapravo ono što piše tamo, to sam ja. Da. I tražim nekoga sličnog sebi. Mladane, mnogi se tako nisu udale. Jurile se karijeru. Pa zato smo ovdje, evo ja sam došla da se... Da. Ti si zadnji vagon, koliko je... Znači, voz je krenuo, ti si zadnji vagon. Pa mi ćemo probati to sve da... Ispunimo te uslove šta su već... Hoće bude brak, neće bude brak? Hoće. A što da ne? Razmisli. Hoće. Razmisli još jednom. Misliš pa... Ma nemoj kume, ti njega kume, stano da odlači. Kume, da ja razmislim još jednom, a? Nemam što, ja mislim... Ja znam šta pričam. Nemo mi 15 minuta da porazgovaramo da razmisli čovjek još jednom, ne? Poslije da se kaje na te nane. Stalno se polemiše oko tog pisma. Ona nije navela ništa nenormalno. Ona traži njega da se kupa, da seče nokte, da se brije, da voli njenu porodicu. Da. Sve su to realni uslovi, jel tako? Pa da. Milice, da li tvoj muškarac zadovoljava sve ono što sam ja navela u pismu? Jesi pa da odeš kod njega u studiju da mi ga otmeš. Ne može. Ne ispunjava. Boga mi on je ispunio sve one brojke na mom papiru. Tako da, eto, ti razmisli da li ti to ispunjavaš, pa... Na kraju se ljubav svede na brojke, na matematiku. Kume, možda je to u tvom slučaju, a ovdje nešto drugo. U mom sigurno je bilo tako, ali plaši se da će da bude i kod momački život. Da. Hoće da mu bude kompanjon u ludu provodu. Kao vrabac na grani. Pa zato njemu treba neko ko će izlaziti pa sa njim. Pa da, on ga stalno odvlači, da oni budu ludi kompanjoni u provodu. Da. Da ne izgubi druga za provod. Pa ne znam ti kako hoćeš. Ako ne pristaješ ti, idem tamo, već mi se jedan dečko ponudio za brak. Stvarno, pa onda ja sam tu već sad. Nemoj da... Može za početak vanbračna zajednica? Da potpišemo neki predugovor, nešto. Pa može. Kume, pa kume, brani me, pa ne mogu ja sve sama. Na neki način sam ja već znao, kad smo ušli ovdje u ovu salu, kad sam... video tog momka, znao sam da će se svidjeti prvo fizički, a zatim i psihički, pošto moje mišljenje o tom momku je sve najljepše. Do sada, evo što sam ja, eto, video i zaključio. Ja mislim da je ovaj momak za tebe, tako da nema ti puno šta da razmisliš. Moj kum misli da si ti za mene, ali tvoj kum misli drugačije. 7 dana test, šta, odložite za 7 dana? Nema test. Da. Pa nisam ja stvar da me testira. Sorry, bolje mi kudme da se ne petljamo puno. Tako je, najbolje da se vas... Da, sami nađu neki zajednički jezik pa... Deca se simpatišu, nema tu šta dalje. Kad se deca vole, znaš. Da, posle kume, što mi nisi rekao, što mi nisi sprečio, što mi nisi držao za ruku.
Razumeš? Devojka sa svojim zahtevima je na mestu. Nemoj da ceniš ćemo... po izlogu, treba da ceniš po unutrašnjim karakteristikama, ne po izlogu. Izlog može se razbije lako. Da. Pa dobro, još je ove, kako se zove, rano da ja sve to pohvatam. Pazi, dok kum njega savjetuje, ja možda mogu i da se predomislim. Pa da, dakle, da, ja on krenuo, ja autobus treba, za Loznicu imam sad. Za nekih sat vremena. Tako da, kume, ne znam, nemoj kume da im kvariš ljubav. Odstupi! Koliko sam ovu mašu namešta i sve to... Ja sam se potrudio što je do mene bilo, rekao sam da... Ti si svoj maksimum dao, meni dobro. Meni najlakše da potpišem. Dobro, kume, Ajde, prije nego što nam kum... Razmišljaj ti malo svojom glavom, pusti ti kuma. Da. Nisi mali. Otmi se, tako pa, je. Da. Ne, on sluša kuma, kume, nemoj kume ovo, kume ono. Da. Punoletan je, zna da razmišlja. To jeste. Jao, kume, nećete se vi dugo družiti ako se on oženi. Bravo ti ga! Ajde, molim vas, vi pročitajte vaš tekst pre nego što se oni predomisle. Ona će da pobegne. Dragi naši mladenci, dragi kumovi, dobro nam došli. Danas smo se ovde okupili da bismo prisustvovali svečanom činu zaključenja braka između Lupulov Mladena i Gajić Ivane. Moja je dužnost da vas prethodno upozorim i da vam postavim sledeće pitanje. Da li za zaključenje braka postoje neke zakonske smetnje ili zabrane, to jeste da li ste u srodstvu ili pod zabranom koja bi sprečila zaključenje ovog braka? Da. Ja mislim da nismo. Hvala. Da li vi, kumovi, tvrdite da se pred nama nalaze Mladen Lupulov i Ivana Gajić koji su podneli prijavu za zaključenje braka? Da, tako. Jedva sam ga prepoznao, ali jeste. Hvala. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca. Brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga sami, lepše i humanije nego što bilo koji zakon to može da predvidi. Budite ljubomorni, ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja. Smatrajte ga dragocenim za svoju sudbinu i sreću. Da li vi, Ivana, pristajete da stupite u brak sa Mladenom? Da. Da li vi, Mladene, pristajete da stupite u brak sa Ivanom? Razmisli. Kume! Voljno. Da. Bračni drugovi mogu se prilikom zaključenja braka sporazumeti da za zajedničko prezime uzmu prezime jednog ili drugog bračnog druga, ili da zadrže svaki svoje prezime, ili da jedan bračni drug uzme prezime drugog bračnog druga i tom prezimenu doda svoje prezime, ili da jedan bračni drug zadrži svoje prezime i tom prezimenu doda prezime drugog bračnog druga. Kako se vi izjašnjavate o vašem budućem prezimenu? Zadržavam svoje. Zadržavate svoje. Dobro, Gajić. Da, Mladine. Pa ja bih zadržao svoje. Pa ti Vora zadržiš svoje, nego šta ćemo? Da. Kume, ne mešaj se, dobro je. Na osnovu vaših saglasnih izjava proglašavam da je brak među vama u smislu zakona zaključen. Neka ovaj dan bude srećen početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Ja vam od srca čestitam. Čestitam, čestitam. Ja srce ume da pravo oseti, pa poput orla visoko poleti. Živ sam od kada imam za koga umreti. Pristala sam da se udam iz tog razloga što mi je dečko, mislim, delovao, deluje mi veoma drago i simpatično i nekako je povučen što se meni na neki način i dopada. Evo sam se preznojio. Krenuo si da se preznojavaš. Da. U to ime, evo ti moj omiljeni lek Defrinol Forte. Znaš onu reklamu kada mladoženja kija na svoju mladu? Da, ali ja ne koristim lekove. Odlično, uzmi, treba će tebi, tvojoj dragoj, nekome će zatrebati. Dobro.
najbolji serum na našem tržištu Dermin. Za 45 minuta vidjet ćeš prve rezultate. Toliko je dobar. Stigo je specijalno za tebi švedski. Da. I naravno, ostani tu, zeleni zmaj. Nešto što tebi možda i ne treba, ali eto malo čisto da se Hvala. Detoksiraš. Hvala. I naravno, tu je bračno putovanje. Dolazim, pa možda već sutra, da vidim kako se provodite. Pa nemoj baš da žuriš toliko. Dobro, onda preko sutra, da se malo opustite. Da, pusti nas malo da uživamo. Ajde, zovite me kada da dođe. Hoćemo, za nekih 7 dana. 7 dana, ajde. Dok se on malo opusti. Dobro. Da. Pusti mi poruku kada da krenem. Treba da se spremim da dođem da vidim kako sve teče. Kume, izvoli. Eto, kumu. Kume, pa evo tebi zeleni zmaj, to je za tebe. Eto, poklona nije otkuda. Ja vam želim sve najbolje i vidimo se za 7 dana. Dogovorano. Hvala također i tebi sve najbolje i nadam se da ćeš još imati ovakvih venčanja i to je to. Žena ti rekla polazak. Idemo. Šta da ti kažem? Ćao. Što se tiče medenog meseca, očekujem lepo druženje. Evo, obzirom da ja puno radim, idemo tamo da se odmorimo, da se bolje upoznamo. Pa, šta bude? Ne znam da li imamo šansu da ostanemo zajedno. Sve što mogu da kažem da vreme će reći svoje i to je to. Vreme ispred nas. A šta je vreme pokazalo? Bila je radoznala da sazna i naša Milica. Nakon dovoljno proteklog vremena za prvi ozbiljniji utisak i upoznavanje koje su obavljali u luksuznom hotelu Kristal u Pećincima. Ispred nas. Okolina je prelepa, ima zanimljivih lokacija koje smo obišli ovdje u Pećincima. Hotel je fenomenalan, usluga je fenomenalna. Hotel je jako lep, seoski ambijent, lepo sam se proveo, odmorio se. Ima jedan kućerak u Sremu. Dobar dan. Dobrodošli u najlepše sremsko Dobar selo. Hvala. Kupinovo, ja sam Ljubica, vaš vodič. Nalazimo se trenutno u dvorištu etno kuće Putnik. Kuća je stara 200 godina, a tu nam je smeštena i turistička organizacija opštine Pećinci. A da vam kažem zašto je Kupinovo najlepše sremsko selo. Nalazi se u zagrljaju Obetske bare i reke Save. Kupinovo je jedino sremsko selo koje je nekada bilo kraljevski grad i Kupinovo je selo koje čuva uspomenu na despotsku porodicu Branković. Despoti Brankovići su živeli u posljednjoj srpskoj srednjovekovnoj prestonici, gradu Kupinik, koji se nalazi na 250 metara odavde. Izvolite da vam pokažem sve. Kad vi srce, kad vi duša, kad vi sudba vratila... Kako ste se proveli? Pa jako lepo. Uživamo tu u prirodi, čist vazduh. Jesi li ti gledao ove emisije pre? Ja kad pitam kako ste se proveli, mislim na nešto konkretnije. Aha. Vi ste se venčali? Pa da, došli ste ovdje na medeni mjesec iste večeri. I? Jesmo. Jeste se ljubili, družili, upoznavali? Da. Družili smo se, bilo nam je stvarno super. Super je tako. Da li ste konzumirali vašu braću za... Očekuješ. Da. Da. Pa nema ove Čitaš me kao otvorenu knjigu. Mi smo našli smo se nekako kao prijatelji. Ja mislim da ćemo moći da funkcionišemo odlično u tom pogledu. Ja mislim da nema ništa. Na prvi pogled dečko mi se učinio stvarno simpatičan. Lepo izgleda, dobar je on, ne mogu ja ništa da kažem protiv njega, ali nije to tip muškarca kakav meni treba. Ali čim ste se venčali, ipak je došlo do, da kažem, do nekog simpatisanja. Pa znaš kako, što se mene tiče, možda do sad sam verovala u neku ono ljubav na prvi pogled. Izgled je nešto, rekla sam već, što prvo privuče. Karakter je ono što nas zadržava. Što se tiče tog emotivnog stanja, nismo se pronašli. Niste se pronašli. Ali ovako, kao prijatelji, stvarno nam je bilo super. Malo smo se družili, malo pričali. I to je to, ništa više od toga. Mislim da će Ivana morati da potraži neku drugu priliku za venčanje, a ja ću se već nekako snaći. Da, znači fizički ste se dopali jedno drugom, ali karakteri se nisu poklopili.
tako nekako. Je li ona previše živahna? A on previše možda uči, možda šta? Pa povučen je dosta. Znaš kako, ne volim da budem žena koja vodi glavnu reč. Nekako volim da je to obostrano. Ovdje sam ja ta koja vuče. Da. Htjela je da kaže, nije osjetila tu energiju i tako. Očekuje da ga ja animiram. On se nešto kao malo ubaci u razgovor. Jednostavno, energije nam se nisu poklopile. Posle kiše dođe sunce, nadam se da će i vama da svane sa nekim novim partnerima, da ćete se zaljubiti. Obično, čak i kandidatima koji se nisu venčali, posle naše emisije dođe ljubav. Tako da, ja vam želim sve najbolje. Hvala. Hvala ne mogu također da kažem, bili ste mi, mnogo ste lepi, mnogo ste zgodni, ali nemate to nešto što ja volim, te pikanterije, seks, skandal, nešto. Tako da, ćao. Prijavite se putem Facebooka na stranici Brak na neviđeno, pisanjem poruke u inbox ili nam napišite SMS sa svojim opisom na dole ispisan broj telefona. Prijatelj emisije Defrinol Forte ublažava simptome prehlade i gripa.